Postoje neke stvari u životu za koje verujemo da se nama nikada neće desiti. Beogradska policija uhapsila je tri osobe osumnjičene da su juče na smrt pretukle jednog mladića ispred novobeogradskih splavova. Ja sam onako opušteno krenula da legnem, da bi posle par minuta Filip nazvao i rekao: mama Andreja se uboli nožem. Oh. Kako da kažeš majici i mama, on je u komi i ne zna se da li će dočekati sutra. Viđala sam ljude na aparatima, ali ne očekuješ svog brata koji ne liči na sebe, koji je izobličen, kome je glava potpuno plava. I mislim da živimo u jednom nasilničkom društvu, jednom društvu koje, u kome je nasilje postalo skoro legalno. Tu se mnogo niko oko toga ne uzbuđuje. Mislim, to je naša stvarnost. Da se možda rešio i odrobio nekog od njih, znate. Moje bi dete možda bilo dobro, ali ja to nisam. A niste mu vi ništa radili? Jesmo. Šta? Ja sam mi upali sista, ja sam dali samoću. Leteti, leteti, lepo je leteti, živeti, živeti, lepo je živeti. Dokumentarni film Potreba za mržnjom, čiji ste trailer upravo videli, biće prikazan u takmičarskom programu predstojećeg Sarajevo Film Festivala. Tragično ubistvo 30-godišnjeg mladića Fedora Frimermana potreslo je čitavu našu zemlju, a posebno članove njegove porodice. Njegov brat, reditelj Filip Čolović, 2013. godine izgubio je brata, kojeg je obezbeđenje beogradskog splava Sound tuklo do smrti na očigled posetilaca. Kroz intimnu ispovest reditelja, film istražuje korene bezrazložnog nasilja i mržnje u našem društvu i postavlja pitanje kako se ono stvara i širi. Fedorov brat je ovoga jutra sa nama, Filip Čolović, uživo se uključuje u naš program. Filipe, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudis. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da, pre dva dana bila je godišnjica Fedorove smrti. Istoga dana stigla informacija da će se dokumentarni film koji ste mu posvetili naći u takmičarskom programu Sarajevskog filmskog festivala. Koliko vam znači što će nakon domaće i regionalna publika videti ovo stvarenje? Pa znate šta, prvo moram da kažem da sam ja to verovao da ću posle izvestnog vremena, ali lepo ste rekli, pre nekoliko dana bila je godišnjica 8 godina od Fedorove smrti. Mislio sam da ću moći lakše da pričam o ovome i da ću nekako lakše podnositi sve ovo, ali evo kako ste vi pustili ovaj trailer, nekako sve se uzburka, to nikada neće proći. I s te strane je jako važno da upozoravamo na ovakve stvari i u tom smislu je Sarajevo filmski festival kao jedan od najvažnijih festivala u regionu jako. On baca jednostavno novo svetlo i, kako bih rekao, ističe ovaj film u moru, iz mora nekih drugih filmova, i to je meni jako važno, jer ovo nije film, ja sam to nekoliko puta govorio, nije film za neke nagrade, priznanja, niti sam ja tome težio kada sam ga pravio, ali mi je jako važno da ljudi ovaj film vide i da se o ovom filmu priča. Da, rekli ste, prošlo je 8 godina, a pre 15. dana, tačnije 12. jula, četvorica bivših radnika obezbeđenja splava Sound osuđeni su prvostepenom presudom u Višem sudu nakon ponovljenog suđenja. Kažete, nije ni malo lakše. Koliko ostavlja gorak ukus činjenica da su se optuženi branili sa slobode, da je sudski epilog usledio tek sada, 8 godina kasnije? Koliko ta paralelna borba sa ovom tragedijom ličnom je bila bolna? Izuzetno. Dovoljno je reći da sam ja majku izgubio 2016. godine. Znači, ona nije doživela tu neku vrstu, ajde da kažem, pravde. Cela ta, mislim, moj film se ne bavi, on se bavi korenima tog rasa. Ja se zapravo pitam šta je nas dovelo u tu situaciju da uopšte pričamo o ovakvim stvarima i da se takve stvari dešavaju.
Međutim, jedan deo filma bavi se i pravosuđem kao jednim velikim problemom, jer pravosuđe bi trebalo da ima i preventivnu funkciju, je li tako? Ne samo da kažnjava te ljude zato da ih sklanjamo sa ulica, već da jednostavno pokažemo da živimo u jednom normalnom društvu i da su takve stvari nedopustive. To je, nažalost, ne samo u slučaju mog brata, nego u mnogim drugim slučajima to je, nažalost, propušteno. I eto, taj proces je trajao čitavih 8 godina, a ja sam doživljavao to kao mrcvaranje i porodice i izbegavanje pravde. Jer ovo na kraju što se desilo, na kraju ta presuda i tako dalje, to nije pravda ni na koji način. Tako da, kako bih rekao, to nepoverenje u sudstvo je, nažalost, raslo zajedno sa ovim procesom. Također ste u jednom od svojih intervjua rekli da kada ste krenuli da snimate i da se bavite filmom Potreba za mržnjom i kada ste u stvari krenuli da analizirate šta se to dešava u Beogradu, na beogradskim splavovima, shvatili ste da Fedorov slučaj nije usamljen, da se nasilje dešava svuda oko nas. I evo ova prva rečenica iz vašeg trejlera, niko od nas ne može da pretpostavi da to njemu može da se desi. To se verovatno desilo i vama i vašoj mami i celoj porodici. Šta je, Filipe, to što ste istraživanjem saznali? Dakle, kako se to nasilje dešava? Nekada smo ga svesni, nekada ga vidimo, a često ne. Pa znate kako, ja nekako, film je jako ličan, intiman i ja sam nekako doživeo tu promenu. Ja sam kao klinac, kada sam rastao u onoj bivšoj Jugoslaviji, ja sam video, postojala je jedna vrsta empatije, barem u mom okruženju. Nažalost, to se negde izgubilo i ja sam posle smrti i gubitka mog brata, ja sam video da te empatije nema. Ja se bavim između ostalog i time, zašto, kako smo mi došli do ovde. Ja uključujem, odlazim u jednom trenutku čak u Prvi svetski rat, pa Drugi svetski rat, ja se bavim ovim prostorima, mene to najviše zanima, ali ovo je zemlja u kojoj ja živim. I onda sam se ja zapravo pitao kako smo mi došli do ovde, odnosno kako smo mi postali ovako, kako se to izgubilo, kako je recimo milicioner nekada bio, kada sam ja bio mali, to je bio pojam neke sigurnosti, vi ste njemu mogli da se obratite, tako su nas učili, a sada se policija gleda kao nešto što je prepuno korupcije, nešto što treba izbjegavati, nešto što je izvor nekih problema. Znači, ja se bavim čitavom jednom genezom kako smo mi došli dotle, pa na kraju i tom empatijom, kako smo nekada reagovali, za svaki ljudski život se borili, odnosno bilo nam je jako teško kada bilo ko strada na bilo koji način, a danas je to postala neka novinska vest koja, eto, prođe u jednom danu i tako dalje. Nažalost, tih slučajeva ima mnogo. Meni su se mnogi tokom snimanja ovog filma, mnogi ljudi su mi se javili, mnogi od tih slučajeva nikad nisu došli u žižu javnosti, a nažalost ja moram da kažem da tek tada kada sam brata izgubio, shvatio sam da to nije incident i da je to neko nasilje i ta neka, kako bih rekao, nasilničko ponašanje svuda u okruženju i mi smo to prihvatili. Ja se bavim i time zašto smo pristali na sve to. Da, tokom premijere filma čini mi se da je Tihomir Stanić govorio o ovom filmu i znam da je rekao kasnije da bi trebalo baš zbog toga gde nam se sada društvo nalazi ovaj film prikazivati jednom mesečno na RTS-u u udarnom terminu. Pa evo, dakle, kad smo već konstatovali da smo izgubili empatiju, da je nasilje postalo svakodnevica, jel ste došli istraživajući i do toga šta je lek? Pa, znate šta, nažalost ja ne dajem odgovore, barem ne sve. Ja dajem neka svoje viđenje situacije. Taj završetak mog filma, u stvari govori, ja sam dugo vremena mislio i razmišljao kako da završim film, a da ne bude pesimističan, jer ja ne želim da budem, bez obzira što sam u svemu ovome pesimističan, i našao sam način, baveći se svojom decom, baveći se vrednostima, da mi isplivamo iz ovog ludila u kome se trenutno nalazimo. Ja evo ovom priliku moram da zahvalim i Tihomiru, koji je imao posebnu vezu sa tim filmom, jer on je bio prvi čovek koji ga je pogledao i onda je on smatrao da je to jako važno i da to treba puštati. Ja sam čak jedno vreme
verovao da ću izgurati da se on pušta u srednjim školama, jer važno je da utičemo na mlade, na njih još možemo da utičemo da se promene, da se trgnu, da vide šta je sve to. Tako da hoću da kažem, film je namenjen svima, ali bih najviše voleo da ga što više mladih pogleda, da vide, jer ovako ovi slučajevi, presek tih slučajeva pokazuje da mi zapravo, kako bih rekao, odlazimo u jedno ludilo iz koga jednostavno teško će biti da se vratimo. I sad dok još ima šanse, moramo da se trgnemo i da se vratimo u neku normalu, prevashodno baveći se mladima, baveći se decom, jer njima zapravo ostavljamo ovaj naš svet, ovo naše društvo. A šta je bilo sa tom inicijativom da se prikazuje u srednjim školama? Dokle se stiglo? Pa znate šta, ja moram da priznam da ja se nisam, pošto je film sad krenuo u to neki festivalski život, ja sve čekam taj pravi trenutak, ja sam pokušavao i preko bioskopa i preko RTS-a, ja ni od čega nisam odustao. Znači, ja ću se svu svoju energiju usmeriti da se film što više prikazuje, da se u filmu što više priča. Tako da za sada još nema rezultata, ali ja od toga ne odustajem. Zaista učinit ću sve da se film prikazuje što više. E pa želimo vam sreću i na sada predstojećem Sarajevskom filmskom festivalu, da prođete kao na Martovskom gde ste dobili glavnu nagradu. Hvala mnogo što ste ovoga jutra, Filipe, bili moj sagovornik. Hvala vama mnogo na pozivu.